trenutno me ova situacija podsjeća na scenu iz jednog kviza koji je svojevremeno bio popularan, u kome je trebalo otkriti pravu osobu, gde bi se nekoliko ljudi predstavilo, ja sam osoba X, a onda sledeći kaže, ja sam osoba X. E, takva je situacija i ovde. Samo što su u pitanju biljke, od kojih bi mogle obe da kažu, ja sam beli slez, a ova ovde, ja sam beli slez. Ono što je očigledno je da ovo jeste slez i jeste bele boje, međutim, to nije onaj beli slez o kome se toliko mnogo zna i koji je proslavio celu svoju porodicu u bašti slezove boje. Pravi beli slez je upravo ovo ovde. Međutim, kako je reč o biljci koja još nije cvetala, trenutno je u fazi pupljenja, ja ću ovu priču nastaviti kroz nekoliko dana kada se tu situacija promeni i tu se pojave cvetovi. A što se tiče ovog ovde lepotana, on ne samo da je dekorativan, već je kao i ostali divlji slezovi i jestivi. Jestivi su cvetovi koji su uglavnom u Aziji, odnosno na Bliskom istoku, koriste za punjenje. Kao što mi punimo papriku, e tako ljudi tamo pune cvetove sleza. Možda, ukoliko budem raspoložena, pokažem i taj recept, međutim, ono što je fokus je ova ovde biljka, odnosno priča o pravom belom slezu. Pre nego što završim za danas ovaj segment o belom slezu, samo na trenutak da kažem da kada biljka precveta, taj cvetić, odnosno ova čaura, treba da se ukloni odmah, jer na taj način preveniramo pojavu semena koja uslovljava prestanak cvetanja. Sve dok to skidamo, ova biljka ide u vis i nastavlja da se puni ovim pupoljcima, onda i fantastičnim lepezastim cvetićima. Novi vikend, nove cvetne radosti, pa tako, evo, procvetao je taj spominjeni beli slez. Snimak ne bi bio kompletan da nisu tu cvetovi, jer su oni pre svega znak raspoznavanja kada je reč o ovoj lekovitoj vrsti sleza. I baš kao i druge vrste, i ovaj kreće da cveta od donjih grana, a onda se iz dana u dan pojavljuju pri vrhu novi i novi cvetići. I zaista je divno imati u svojoj kolekciji i beli slez koji jednostavno upotpunjava čitav ovaj ekosistem. Međutim, ono što me ni malo ne raduje je što se u medicinske, lekovite, ali i kulinarske svrhe koristi pre svega koren belog sleza. S obzirom da bi to podrazumevalo da ja izvadim ovaj primjerak, a onda da mu istranžiram koren, time i uništim celu biljku, to naravno ne dolazi u obzir. Ja želim da se i nadalje radujem Altaej i zbog toga sam, umjesto da istranžiram svoj primjerak, jednostavno otišla u apoteku i tamo kupila koren belog sleza. U pitanju je ono što se zove čaj od korena belog sleza, a zapravo je reč o seckanom, sušenom korenu, upravo Altae. A razlog zbog koga sam to uradila je što želim ovoga puta da napravim i slatkiš koji vole i mali i veliki. U pitanju su penasti kolači, odnosno penaste bombone koje svi dobro poznajemo pod imenom marshmallow. Marshmallow se nekada dominantno pravio upravo od korena belog sleza. A onda je sa godinama, prodorom i razvojem tehnologije jednostavno ovu biljku zamenio skrob, želatin i neke druge veštačke arome i materijale. Ja sam rešila da napravim to po starinski, onako kako se to radilo u prošlom, a boga mi i u onom veku pre njega. A to znači da ukoliko mi ovaj slatkiš uspe, on će biti ne samo ukusan, već će usput biti i koristan, to jest bit će i lekovit. Pa to znači da upravo ovu našu domaću varijantu marshmallow bombona ili kolača treba praviti u vreme prehlade i gripa, odnosno kada postoje respiratorni problemi, kako bi se pre svega klinci znatno pre, ranije i lakše oporavili. Za pripremu ovog penastog slatkiša neću dakle upotrebiti svoju biljku, već koren kupljen kao čaj u apoteci. Količina seckanog korena će biti tolika da napuni pola šolje. Sljedeći korak je nalivanje tečnošću. To može biti obična
voda sobne temperature. Međutim, ono što ću ja upotrebiti je floralna voda lavande. Znači, hidrolat lavande će dati taj zaista poseban cvetni ukus u ovom jednostavnom kolaču. Umesto lavande mogla bih da upotrebim i ružinu vodicu, narandžinu takođe, međutim, meni se čini da će baš lavandin ukus i lekovita svojstva sjajno da se slože sa medicinskim svojstvima ove biljke, odnosno njenog korena. I zbog toga ću beli slez naliti do vrha hidrolatom lavande. S obzirom da mi je ova šolja mala, a poslužila mi je samo kao mera, ovo ću presuti u činiju gdje će imati više prostora. Sada će mi ovo biti mnogo lakše da promešam, kako bi se baš svaki delić rehidrirao i iz sebe otpustio ono što mi treba, a to je ni malo privlačna, ali vrlo dragocena sluz belog sleza. Ovih dana je u kuhinji prilična gužva, ovde se mariniraju usoljene paprike, ovde odgorčavaju masline donete s mora, a ovde se priprema sluz koja će mi trebati, a koju dobijam od seckanog korena belog sleza. Slezovi kolačići se ne prave od delova biljke, već od tečnosti te sluzi koja izađe iz korena, i sada je u stvari vreme da se to procedi. Vidi se kako to teško izlazi. Sam koren je izuzetno blaga, efikasan i između ostalog se, osim za ublažavanje tegoba kod kašlja i drugih respiratornih problema, koristio, na primjer, i za davanje bebama za žvakanje, znači da žvaću prilikom nicanja zuba. To im je umirivalo bol i iritaciju i značajno je, kažu, pomagalo. Treba će mi jedno belance, prstohvat soli i kreće mućenje. Sljedeći važan sastojak je prašak za pecivo, ali ne bilo koji, već vinski prašak. To je ono što se u Dr. Edgar kompaniji naziva tartar kremom, a u drugim radnjama je ono što nazivamo vinskim praškom za pecivo. Šećer, već šećer koji je odstajao sa mahunama vanile, ali i cvetićima lavande. Pa ću se potruditi da samo izvučem šećer i dodajem malo po malo. Količina otprilike treba da bude neka polovina šolje, znači otprilike 100 grama. Ovo je sad već toliko gusto, gušće nego da običan šam za puslice. I sada ću dodavati kašičicu po kašičicu slezove vode. Najzad, dobijen sneg u ovoj činiji je takav da bukvalno može da se okrene na opačke i ništa se neće dogoditi, toliko je čvrst. I upravo to je konzistencija koja je neophodna da bi se napravio dobar manchmallow, odnosno slezov kolačić. A definitivno bi se sporije sušilo ukoliko bih to sve stavila pa spojila, i zbog toga ću ja ovako praviti nepravilne oblike, neću upotrebiti nikakvu kesu pa onda da sušim puslice klasične kroz špric, nego ovako. Ove moje bele nepravilne loptice su sada suve, osušene u dehidratoru, one zadržavaju belu boju i blago se lepe. Da bih sprečila lepljenje kada ih smestim negde jednu do druge, ubacit ću ih u kombinaciju gustina i šećera u prahu. Ovo je to karakteristično sunđerasto telo
koje je prosto prepoznatljivo kada su manchmallow, odnosno slezovi kolači u pitanju. Mi više ne treba. Ovako izgledaju gotovi slezovi kolačići i držat ću ih zatvorene u ovako staklenoj posudi, što je vrlo važno da bi ostali ovako fino penasti, da se ne bi slepili i izgubili na toj svojoj elastičnosti. Osim konzumiranja ovako kao obične penaste bombone, uobičajen način konzumacije manchmallow, odnosno slezovih kolačića, je da se oni ubace u kakao. Ubačeni u topli kakao, oni će polako da se otapaju i ovo će se uskoro pretvoriti u divnu aromatičnu kremastu masu, idealnu za hladne jesenje dane. Zato je priroda tako uzbudljiva i tako inspirativna. Pa evo, beli slez koji je nikao sam ovde ispred starog prozora sa srculencima, beli slez u svojoj lepoti. I ovo je krenuo da cveta, a kako stvari stoje, sada je negde moje visine i uskoro će me prešišati, a što se cvetova tiče, čini mi se da će se oni otvarati još dugo, dugo. A šta reći za ovu količinu semena na samo jednoj stabljici? I to nije individualno seme, već čaura u kojoj se tek nalaze semena. A kada se to raseje svuda naokolo, dogodine će ovde biti toliko biljaka da ću morati da ih rasađujem. I ono što je najinteresantnije, da i seme može da se gricka, i to ovako presno, i takođe od njega, baš kao i od listova, može ne samo da se kuva čaj, nego da se dobije ova sluzava tečnost od koje onda mogu da se prave kolačići. Priznajem, nisam probala od listova da dobijem ovo što sam uradila sa korenom, zato što je jača koncentracija tih mukoznih materija u korenu, ali ko zna, možda ću sledeći put probati i od lišća. Ono što ću definitivno da uradim, s obzirom da je sada kraj septembra, da oberem listove, jer će oni tokom zimskog perioda svakako da uvenu, to jest da izmrznu, pa da to predupredim, nabraću ih i onda od njih, baš kao što bih to uradila od korena, ali mi nije do uništavanja cele biljke, praviti čaj ukoliko za tim bude bilo potrebe. Nadam se da neće biti kašljucanje ove zime, ali bolje da se spremim na vreme.